Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Ovo je dakle četvrta epizoda i sa mnom je moj brat Fiki. Pozdrav ljudi. Mi ćemo sad. I da, kao što sam rekao, pogledali smo tu kako napraviti obradu u Minecraftu 1.8.1. Ja sam bio skoro upravo kao i uvek. Nikad nisam igrao Minecraft 1.8.1. Samo jednom. To ništa ovako nisam pravio ditima. I danas, kao što znate, pravimo farmu. Dodat ćemo... kako stava. Znaš kako se pravi kapija? Znam. Kapija se pravi što pići ovdje i ovdje u sredini ide drvo. Nikad nisam igrao. Ovo će strani. Nije strani, ima ovaj... A kako ćeš... Mislim da je ovo... Prvo ovdje strani. Sasvim dovoljno. Ovdje ću da naučim, vidjeti kako da zgrati. Da naučim. Znači ne mogu. Ja mislim. Tu ću staviti malo. Ma ne moram. Ima tamo mnogo ovdje, nego neću samo sad da idem po minama. Ne mora mnogo vremena. Ko zna što Bog zna. Ja, ko zna što Bog zna. Kako ja volim ovako. Sad će ružno da bude. Neće, ja volim da... nemojte. Nema veze. Tu će da bude kapija. Kao što je rekao. Dalje ne znam odakle mi ovaj skin, ženski. Idi možda ima neka pšenica. Znači u ovoj epizodi pravimo samo čisto farmu, znači... Nema. Dobro, nema pšenice. Što može? Jednom drvte. Ja je kao da vam bude kao neki mali... Možeš da uguraš ovdje. Jedno stalo je kod vrata. Možeš da gurneš. Zatvorit ću je. Sam dva. Ajde, čao. Malo mislim da ne može da prođe. Sad ne može. Dobro, jednu već imamo. I to bez pšenice. Super. Kum smo gurali ovdje. Niko si... Praktično. Ovo ću postaviti jedno drvo kao da bude neki prs. Da. To što uvek radi. Nešto. Da napravimo kapiju. Postavit ćemo... šećernu trsku. Ovo mogu sam napravim kofu, pojedno gradim ogradu. Neću da mešam šećernu trsku od drvo. I kao uvek, ja uvek ostavim jednu trsku, 2, 3. To mi je navika. Napravim uvek jedan šećer. Pošto nam šećer treba za konju, da? Za konju? Da. Tvoj pamet nema granica. Šta sad? Kako se pravi više kapija? Treba ti drvo to. I drvo u sredini. Nije drvo. Jeste drvo. Ovo je pesak. Da, pesak. Ja uporno drvo pa drvo. Moramo po drvo. Ukaš da moramo po drvo. Ja ću da ispečem pesak, hoću da napravim prozore. A se snađeš? Da. I onako vam treba prozori. Stvarno, ako vam treba prozori. Da, možeš još malo veće prozore da napraviš. Ovo će bu najveće. Inde voro. Tako sam ja radio na tabletu. Izbrisao sam. A glupo je, brate, nemam da sve na isti rude. Da. Imaš rude, isti, sve. A isti, Ovako.
Liberovo, u sredini. Tu. Da. I gore. Znači, Ali kako tu drugačije kapije. Ali 1.7. Beži više! nemoj će da je ubiješ. Skini prvo, gledaj, skineš to i odmah staviš kapiju. Ja. Da. Znao da ubijem ovcu. I da ljudi kao što vidite ovdje, oko strelica, tu se konvertu jedan video. To služi za ubrzavanje poda. I mnogo je korisno. Ispeči pesak. Hoću. Ubre, malo stavim jedan, ubre, on će da ne ispeče 8 stvari. Da, već. To više malo milijuni. Stvarno? Dobro ti jedan ubre 8 stvari. Napravit ću jednu kopu. I tu ću da nađem barem još jedan iron. I ću se da nađem još više irona. Da napravim Ja što si pa mogli smo da napravimo. Nema veze. Zlatno. Da, to ne. Da kako se pravi zapraška žetna jabuka. Sad ću rekao u sredini samo. I zlatna jabuka. Nije, ja sam uradio. Kako bre? Staviš jabuku u sredinu i oko nje se stavi. Ja, kiša. Kiša pa divno raste. Mislim da će vam biti potrebno. Možeš da rastaviš to staklo? Kako da ga rastavim? Ovako? Ne, moraš 4 stakla. Zezaš me. Majte mi. Pa neću, jako neću imati. Ja ću ona manje, znaš. I tanja. Pa to tanje stakla. Eto, mislim kako se pravi. Sad uvek svakom youtuberu laguje kad pada kiša, čak i Sergio. Da, primijeti se sad. A baš kad pada kiša, goj, nije valjda. Ti skinut. Mogu bi nju. I mogu bi, znaš kako? Gledaj, staviš tu jednu ogradu. Prvo, planeš... Mogu, brate, tap, ali neću, brate, ne troši ovo. Ubit ću te jednog dana, zapamtit ću te. Obelažio si. Lok švarke. Čekaj bre, a da nisam stavio pesak. Jejo. Šalim se. Kako mi je kad pada kiša kolom secka. Možeš sad da napraviš. Zup. Ali moraš... Kako biš? Ja. Crafting table i sve to. Možda. Znaš. Može ovako, pa ovako. Jeo, da, treba ti 6. 6 pa koliko treba bato? 6. Sad sam siguran. Ej, slušaj, ako neće 6, čupam ti jajka. Nema treba da smiješ, ne vidim. Šta je bravo bre? Pa neće da se spaji. Cepaj. Pa šta kad neće da se spaji? Tu moraš cele vlakove da staviš. Hoću da budemo šarenkost. Kao kod Jasrština. Kaki jasrč. Gledaš jasrč? Da, kad je snimao preživljavanje sa On je moj Vučem. najveći fan na svijetu. Šarenkost. Muđa je zakon. Jeste. Da li? I... Nije. Da još malo malo, je. kad bi mogli da nađemo tu kod. Ajmo da Da tražimo nađemo skeletona. skeletiona. Tražimo... Evo su zombi, idemo malo u fight. Samo da ne dođe Enderman. I da mi dođe Creeper s leđima. Ja, iza leđa suši mene. Sa leđima. Svaki creeper ima leđa. Jedno sam vidio kako laga jebati, idemo mi u kuću da mi loše. Zup. Kad bi kiša prestala, Bilo bi dobro. ništa ne bi lagovalo. To smijem da se zakunim. Vidi ovdje nisu postavili. Čevam trumicu. Kao na serverima.
to je bilo sve što se tiče ove epizode. Ako vam svidjela ova epizoda, ostavite like, share i sub. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!